Nalazim se kod prijatelja na vikendici, pa da iskoristim priliku da vam pokažem kako da ispečete pastrmku da vam se ne zalepi za roštilj. Bitno je da pastrmka bude suva, ubrusom je posušite, zatim posolite ribu. Posolite sa svih strana, iznutra. Bitno je da riba nema onu sluzi da bude suva. Morski so. Druga bitna stvar, ulje. Bitno je da rešetka bude zagrijana, zatim. Navoljimo rešetku. Jako bitna stvar, da rešetku posolimo. Stavljamo ribu. I pazite sad, lagan. Bez problema, ništa se ne lepi. Ovo je bilo malo duže. Malo ulje. 8 minuta s jedne strane, 8 minuta s druge. Evo, gledajte kako lagano ovo ide. Riba je pečena. Evo ga. Sada ćemo da očistimo ribu. Zasečemo ribu po sredini. Zatim lagano odvojamo. Jedna polovina. Je riba dobro pečena, lagano se odvoja od kosti. Marinada. I to je to, prosto. Prosto.